Danas, 8 meseci nakon što sam izabran za predsednika Demokratske stranke, mogu da kažem da je ekonomska situacija u Srbiji gora od pre godinu dana, rekao je Dragan Đilas. Demokratska stranka nikad neće biti takva opozicija koja će želati da u Srbiji bude gore da bi veći broj ljudi glasao za nas, nego će biti stranka koja će se i iz opozicije boriti da u Srbiji bude bolje. Uvek sam zadovoljan kada neko iz vlade prihvati ono što smo mi pričali, uvek sam tužan kad se to desi za zakašnjenjem od 6 meseci ili godinu dana. Govorili smo da ekonomski koncept ove vlade neće doneti ništa osim novog broja nezaposlenih, produbljivanja krize. Slušali smo pre godinu dana kako ova vlada spasila Srbiju od bankrotstva. Danas slušamo da nam je potrebno 2 milijarde novih kredita da bi dočekali kraj godine. Stav Demokratske stranke da je u proteklih godinu dana situacija u privredi, zdravstvu, obrazovanju u katastrofalnom stanju, jer se radilo pogrešno, smatra Đilas. Kada je reč o Vranju, situacija je specifična. Svakome je jasno da sutra kad bi stao Simpo, bi stalo i Vranje. Mislim, tu ne treba neka, da kažem tako, izjednosti za velika pamet. Ali nikako da sednemo pa da vidimo šta Simpo zaista može. Gde Jumko može da krene. Da kažemo koliko država treba da investira da bi se taj neki ciklus proizvodni završio. Da vidimo da li neke fabričke hale treba ispitati neku drugu vrstu proizvodnje, a ne ovo što trenutno radi. Đilas je rekao da je Demokratska stranka pre 5 godina, kada je u Vranju nakon lokalnih izbora imala najveći broj glasova, napravila veliku grešku jer je centrala stranke dozvolila da gradonačelnik Vranja ne bude iz redova Demokratske stranke. Zato će se demokrate zalagati za decentralizaciju. Program DS-a podrazumeva ulaganje u regionalne centre, od kojih je Vranje jedan, rekao je Dragan Đilas prilikom boravka u Vranju.